Kanal Eksplozija vam prikazuje. Maja na žurci, sva u zelenom periju. Evo čiju odevnu kombinaciju je sada iskopirala, nije Aninu. Maja Marinković ponovo je iskopirala odevnu kombinaciju, ali ovoga puta ne Ane Korać. Maja Marinković često je bila ismejana zbog toga što kopira Anu Korać do te mere da su čak i neki počeli da pričaju da je opsednuta njome. Istina je da su se neretko pojavljivale u istim odevnim kombinacijama kao što su ove sa slika. Maja se sada pojavila na žurci u potpuno istoj kombinaciji koju je pre par meseci nosila pevačica Dara Bubamara. Pogledajte pa sami procenite da li Maja nema inspiracije da sama nešto smisli ili je sve samo slučajnost, navodi Republika Portal. Šta mislite, kojoj bolje stoji? Lajkujte nam video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.